To nije nikakva posebna kuća, to nije nikakav poseban vrt. Tu nema puno žena, nema bazena, na oko dosadno je na smrt. Al oko mene su posebni ljudi, svi zanimljivi, ekscentrični, čelične felge i plastične grudi, i svi su digitalni i električni. Spoj slatko i slano to ide, ali kruške i jabuke ne. Bogati roditelji ne žale za svoju dječicu da će baš sve. Prodaju šume i hidrocentrale i drže pola države. Zato im potomci veselo žive.